Dobro jutro, balkonski dnevnici. Ja sam spavala. Mjesec je danas ušao u vagu i on se našao zajedno sa Marsom. Mars nam je jedini u zračnom znaku, tako da ovo ima veze sa time kako ćemo mi izražavati neke svoje emocije prema ljudima koje volimo, pogotovo partnerima. I Mars je tu dosta nespretan nekad, a on ne zna lagat. Mars samo ide po ono kaj hoće. I kad se Mjesec i Mars spoje, to da jaku količinu strasti, energije, ali daje i hrabrosti. Što je super, Sunce radi trigon sa Uranom i možemo pustiti da se nekakve nove stvari dogode, da nas situacija iznenadi. Ono kje bi bilo dobro je da budemo dovoljno hrabri, bez obzira na to šta smo naučili u familiji, šta se prije događalo, koje su nama iskustva, da ne očekujemo da će se dogoditi ista stvar ponovo. Jer jedino kad pustimo taj koncept da će se situacije ponavljati, mi dajemo priliku našem životu da se odrola i da se zaista dogodi nešto drugo. Osho ima super rečenicu, rekao je: "Hrabrost je ljubavna priča sa onim nepoznatim." I kad pustimo da nas ta hrabrost goni, nama se dogode nove stvari na koje mi nismo spremni i s kojima ne znamo šta ćemo, ali Mars konjunkcija Mjesecu u vagi točno to daje. Ok, ajde da ja sad vidim kako ovo može izgledat na jedan drugačiji način. Pustit ću te da me iznenadiš. Strah je reakcija, hrabrost je stvar odluke. Ok, budite si dobri. Ćao.